U Višnjićevu je sve spremno za nedelju 6.3. za bele poklade, znači spremno je sve za pokladovanje, a pokladovanje znači idemo na maskirani ulicama, takozvane naše drčanske kurjače, idemo ulicama, razveseljavamo narod, razveseljavamo decu, narod dariva one koji su maskirani, znači obavljamo taj stari običaj naš drčanski, nećemo da ga zaboravimo, idemo da ga još malo podstaknemo i da ga povećamo. Kogo želi može decu da dariva, ko želi iz druge sredine može da dođe u Višnjićevo da se namaskira, znači u 10 sati u etno postavku udruženje žena dolaze deca da se spreme, u 11 kreće ulicama Višnjićeva, pa vidjet ćete kako će to izgledati, ja mislim da će biti lepo. Kad se deca vrate u etno postavku, kada se završi pokladovanje šetnja ulicama, u etno postavci će biti posluženje za svu decu koja su se udružila i koja su lepo išla ulicama i obavljala taj naš davni, davni običaj.